I kako di je? Pa nisam ništa specijalno planirala. Znaš šta smo kontali Zula i ja? Da pijamo trio Mile, Džogani, Ludnica na Balkanu. Kako ide ženski dav? Kako ide? Gde si, brate, što te nema da uprovodi? Idemo, čekaj, tu se duše tebe nema. Borim se sa sto problema, vikend tamo, vikend nema loše. A možda ti žena brani, samo da se provodiš, ali neče mi te loša veza. Opet imam glavni glumac, super vezu, glavni glumac ti i ja. Opet te je uhvatilo, opet bio provod s njim, ma samo da ti pukne film, a už ću da napravim. Znaš tu? Od Vesne? Ne znam, ali ono... Kako puštena je? Dva drugara, dobra stara. Ne znaš Ludnica na Balkanu? To je nešto novo. Nije to, to je bilo odmah, to je kao drugi dio od Cile Mile. Aha. Brutalna je pjesma. Čula sam jednom, ali nisam... Bane, jednom pustite tu na radiju, Ludnica na Balkanu. Brutalna. A Vesin dio je kidalica za otpjevat top. Nije neko sad zavijanje Boga Otca znaje. Znaš koliko veselno pjeva Džogan? Da, znam. Isti fazon ko četiri strane sveta. Rekao, ako si zainteresiran, trio da bacimo. Pa ajde, sutra ćeš da mi otpevaš to na Tenane, da skontam kako šta je. Pošto stvarno jednom sam je čula, nisam obratila pažnju. Kako ti to ne znaš, ti kao pjevačica, trebala se znati? Tu pesmu, ne. Tu sam znao, Marijanče. Joj, Marijana, šta je reći za nas dvoje? A? U kojem ovom smjeru ide? A znaš šta se meni čini? Meni se čini da i kad bi išli u tom nekom zajedničkom smjeru, da bi ti pristupila tom odnosu malo čini mi se drugačije nego zadnji put. I zadnji put im izbila Sali i Krle. Kada ti smo to? Ili okej opet? Znam da ste imali ono. Kako se zove? Pa da, to sam ti rekla. Da, to smatram, to nekako vidim da bi malo drugačije i neke stvari možda radile i tako to. Meni se čini. Samo mi se čini, ne znam. Pa šta bi ti radio? No, ja sam totalno ovoga... Mono. Šta? Pa ja sam tamo prekrižio. Svarno. Jesi siguran? Jesam. Pošto ona kaže da ćeš ti da poklikneš... Neću. Ovako. Neću. Pa ona te poznaje dobro. Neću, planiram te poljubit za nekih... Nemoj ti ništa... 13,5 minuta. Nemoj ti ništa da planiram. 13,5 minuta te planiram poljubit, tako da imam još malo lagano. Nećemo sad previše žurit, ali nećemo sad i na Tenane. Marko, ne možeš da me ljubiš dok ti to ne završiš tamo kako treba. Ali ti spavaš večeras tamo u tom krevetu? Hoćeš da se guram kod tebe tamo, kod Ani? Meni nije problem, ako tebi nije problem. Ili hoćeš ti možda da dođeš tamo do mene? A to bi ti hteo, ne. Da ne, pa ne. Tu budeš između nas dve, ne. Ne, to ne baš tako, nego malo i manje guranja čini mi se. Zadnji put ja nemam nešto dobre iskustva tamo, znam da sam počeo češat. Češko sam Anu tamo po lijevoj nozi, tako da smatram da, znaš. A dobro, što mora to odmah tako? Ne mora? Ba ti spominješ sad ja spavam. Zato što ona je izjavila večeras da ćeš ti pokleknuti. Ne, sad pokleknuti. Prvo bih trebala da te pustim par dana, da vidim kako ćeš ti da se... Je, de, Marijanče, ne seri, majke. Pa to si ti rekao. Pa dobro, eto, vidiš da sam se malo brže predomislio. Ne znam. Hoćete da neću ovaj puta sjevat nešto. A ti? Ma ja neću, ne brin se za mene. Nisi siguran, sutra ako uđe neko... Marijanče, vidiš da sam sad izmorio svega i svačega. Ali da, sutra ako uđe neko... Pa što neko uđe? Ja znam da su ti meni uvijek bilo... Nikad nije bilo manjka fizičkog izgleda, ponašanja, ne znam nija šta. Morao su te neke stvari koje se meni tako nisu vidjeli ovako. Ja sam tebe uvijek... Nije bi ja tebe gledao da sam... Znaš... Što nisam toliko eksplicitno gledao da ne znam, lupam sanj. Boli ima ona stvar. Ne znam zašto, kad sam ja stupio taj odnos sa njom, prve dvije, tri sedmice sam stvarno nekako od toga sam se kao sklonio, da sam ja bio možda još vruć od kao te neke poluljutnje, zato što si stvarno cimala sa sjanjušem, onda je mene to iziritilo pa nisam vraćao više pažnje. Pa da. E, to je moguće. Onda poslije ono kao malo inat vam nama, kontam,
Da, kad god si htjela da si inatiš, išao si kod nje. A i ona je htjela to da radi. Ona je rekla da želi da te opali. Ne, obrnute, kad sam bio kod nje, i to ok, da, isto, ali kad sam bio i kod nje, i kad sam kao inat, ona dođe uvijek malo s tobom, kao pricu, ma i nije bio toliko inat, znaš. Pa ja to znam. Pa da. To si mi govorio što, svaki put kad sam posljedio. I što sam češće dolazio, to sve mi se nešto više družilo, znaš. Nije zima. Ne. Da ugrijemo. Jesi, vražnja. Da li da ti vjerujemo šta da radim? Da li ja tebi da vjerujem? Ma pusti meni, ja sam povjerljiv. Ja kad ovako dođem da pričam, povjerljiv sam, nisam došao da budem nepovjerljiv. A kako ti tako možeš lako iz veze u... A iz kakve je veze, Marijana? Evo, reci meni, iz kakve je veze? Kakva je to veza bila? Pa bolesna. Pa nije normalna bila. U zadnjih sedam dana smo jedno četvrtu... Ali ti kažeš da je voliš. Pa volim ja nju na neki način, ali sam isto tako njoj u facu govorio da nije to neka luda zaljubljenost. Ne. Imam budnost koja te trebam prekriti jaknu, znaš. U zadnjih 7 dana 4 puta prekidala, kakav je to vese, šta je to? Znaš. Nije to vese kako treba. Što nam je romantično, ali vam čini se ko tamni. Nije, tako da, nije to, kažem, zavolio ju sam, ali nikad nije bila luda, zaljubljena se, ona to zna, u nekim fazama sam možda bio zagrijaniji i to, nemaš ti. I ona zna ko bi ona meni sve uradio, što ona meni uradila. Meni to luda, to meni opičena ljubav, to meni nije kako treba. Dobro, ali zavolila te, kako tako bolesno dobro, te zavolila. Zavolila, ona meni jest, ali nije to dobro. Niti je to dobro, niti to ispravno, niti bilo šta. U nju kad uđe neki demon, odmah pređe na mene, ali majke mi nisam takav. No, mogu ovako malo da izvilenim, da živac jesam, ali ovo što ona... Mene samo strah, eto, desi se to što se desi, eto, nebitno, poljubimo se večeras, to jeste jutros. I sutra ti i dalje pričaš kako ti nju i dalje voliš. Ne, znam, ispadala bi ti smiješno, to neće se to desiti. Vidi, ja bi, gledaj, kako bi se naprijed primjer, ali ne mogu naprijed taj primjer to što smo mi već bili, ali onda kažem ti, sad na primjer, evo, kao što je bilo možda, na primjer, kao s Aleksandrom, evo ja sad i da s tobom nešto ne znam, počnem i da mi nakon 10 dana vidimo s obje strane, nema tu, klika vam, klika nam, pa da čovjek kaže, znaš šta, evo vidiš da nekako se ne privlačim, ali ja o tome ne moram razmišljati, ja znam kako je bilo s nama. Ja znam. A druže, se zabarikadiram kod tebe tamo u krevet. Druže, prvo sam bio na onoj desnoj strani prema Spasović, pa sam skontao, nije mi nešto prijatelj. Odja na onu lijevu stranu, pa sam padao tamo u onu rupu. Da. Ali kad zahrećem, kad zakucam, druže, mene nema. Mene je to bilo, da ti kažem. To su mi bila, sad bez zajebancije, to pamtim. To mi je bilo onako među slađim, da li mi je to bilo ono na početku, pa sam bio stalno umoran. Uvijek sam tamo najslađe zaspao, ono, na večer, pred emisiju neku. Ili 3 popodne, bio radio, ja zakucam, a ti češkaš, ja sjećam koji jučer da je bilo. A ti sad zakucaš, ti se ne budiš do kad? Ma ja više ne gledam na to. Ja ću više pažiti. Spavam do 2, ponekad do 3. Propo ko Grčka jebe, ti patka. Da, moraš da kreneš sa mnom da treniraš. Jo, hoću. Možemo samo najranije kad bude sunca, malo bila se sunčamo zajedno. To naravno, ali moraš ti da kreneš i da treniraš malo. Dobro, malkice. Ako mi budeš dobro kuval, onda ću malo, onda mi se isplati trenirati, ako ću samo smršati, ako nemam dobro hrvati. Ja, Marijanče. Ko bi rekao? Ja danas Zoli pričam. Ja mu rekao, brate, znaš ti kako je to bilo tada onako? Kažem, šta je 17? Rekao, ono, objasnim tu što mi je stetovirano. Objasnim ono, kad si rođena, ovo ono, kako ta broj. Ti si mu ispričao za rulet. Mu ispričaš, znaš ti kako brate to bilo, kaže on šta? Kože, ja je onako malo iz zezancije i mi onako sebi kažemo, evo vidi, ako sad padne 17, znači to je znak da moramo biti zajedno, da će biti ludilo mozgi, da će sve ovo ono. Kaže on, nemoj me zabade, onda baš zavrtla se tamo struku majke, ne znam, za nepovjerovat, ali tako. Kaže, ma nemoguće.
kako da mu objasnim. Stvarno je bilo čudno u tom. However, kako god. Ne moraš da mi prevodiš. Ne moraš da mi prevodiš. To mi je kumaternji. Izvini. Izvini. Kako se zove? Per favor. Excuse moi. Por favor. Por favor. Por favor kaže. Por favor je na španski, jel da? Izvini, jel? Da. Čekaj. Pardon. Nije pardon je. A možda kažeš pardon. Ja samo znam što znači eres la chica mas guapa del mundo. Samo se me to učiš. I to si govori onda svakoj devojci, jel da? Ne vidim ga šta snalaziš se kako znaš. Nije. Ti zima? Ne. Daj mi kako... Pa vas ti ruča, još to ništa nije. Još je to gud. Znači tako Marijanča. Ja bi tas bio pijan ko leto. Marko! Jel si videla ti to? Tuti! Biću te zbog toga. Dobro, malo sam bio nakon, malo na Valentina, ali nije tebi sam bilo toliko loše da kažeš. Pa jesam ja rekla da mi je bilo loše. Samo nisam želela da se poljubim sa tom jer sam vidjela u kakvom si stanju. Evo sad nisam. I šta radim, teoretski isto. Samo laganije. I okej, ne moram žurti nigde. Ali ti hoću reći sve okej. Tebe, znaš šta tebe jedino kopka? Tebe jedino kopka to što ću ja možda otići tamo opet nazad, ali nema od toga ništa. Jesi vidi, siguran? A mene čak i ono što kopka s tvoje strane, mene na kraju kraja opet ne kopka. Ja sam nekako za sebe rješio, znaš šta, sad nakon svega sve mi dobro došlo, ili ću biti sam, ili ću biti s tobom. Mene čak paši da sam sam, da izađem iz ovog svega. Trebao sam već izaći kad i kad, kad su moji već došli ovdje. Kad su mi rekli, sine, na 50 metara samo. Ali si se vratio. A vratio se, jebi ga. Vratio se zato što ono, znaš, držite još tada, tad me držalo još sve, tada je sve nekako bilo i svježe i ludo i ne znam ja šta. Onda poslije, eto, kao nešto ušao u taj drugi odnos tamo sa Aleksandrom, ali sve to, ništa to nije bilo. Da, i u tom periodu si isto nešto krenuo sa mnom, ajde, neku komunikaciju, ovo ono, i ti si završio na kraju opet sa njom. Ali nije to bila sad neka komunikacija ko sad već, na primjer, ovo. Ovo je već onako malo, znaš, na neki način zaozbiljnije shvatiti. Ali mene plaši zato što ti kažeš takav sam pa se takav, ja mogu na tri stolice, dobro, ovo ono. Dobro, mogu ja kad znaš šta, ali vidi, ja smatram da ti mene nešto... Vidi, ja znam da i ti znaš da ja veoma dobro kapiram kad se cimamo i kad treba i kad ne treba i kad je nešto ono stvarno, ono, znaš. Ako ja vidim da ti stvarno, eto, malo, a ne moraš se sad ti tu trudit meni, ne znam, zvijezde skidat s neba, ali ono, čisto da vidim da osjetim ja neko poštovanje, a mislim da će bit, mislim da će bit, i to mene voli onda briga, pa, jer ti stvarno viš da meni sada još do flertovanja bilo koga, bilo čega, bilo šta. Pa trenutno ne. Pa generalno, ne više, umorio sam se bilo čega. Hoću da mi bude mirno, vjeruj mi. Kad vratim film, da meni bilo najljepše dok sam bio s tobom. Najmirnije, slatko, ajde, ti si imao malo svoje onako crte, te neke ovako onako, ali generalno meni bilo super. Dobro. Generalno meni nije bilo loše, nekad nisam govorio da meni bilo loše. Pa nisam ni tebi... ja. Pa da. Pa nisam. Ja sam tebi samo zamjerio te neke stvari koje su meni ovako malo iziritirale. Sjećam se radija jučer. Ko juče, kad je bila starija, kad smo se svađali na radionici. Da, sećam se ja. Ti se kao nešto snuždila, kao pitaš ti Janjuša kontra. Okej, sećam se. Pa zato ti kažem, valja opet još jednom spomenuti. Sećam se svega. Pa zato ti kažem, takve stvari to ne treba, ako smo se već odlučili. To se ne radi. Tako je, to je nama Šaki dobro objasnio, to ne radi. Znaš. A dobro, mislim da se i ti malo skapira. Mislim da je... Znaš šta mi isto, dobro, znaš šta sam konto onako... Mi kad bi laganije to i ulazi u sve to... I ono što se kaže korak po korak... Što radiš? Nije zima. Nije mi zima, stvarno. Da. Ovoga...
Znaš, meni je dobro što ti sad nekako navikla da budeš sama. Da. Da. I sad, na primjer, ti imaš sve jedno svoje društvo, pa ti se jedno sama i družiš tu i zajebaš i sve to. Na primjer, već ja vidim i manje problema, manje gušenja, manje, znaš, ako se ja malo zablijem sa Zolom i to, tebi to nikakav problem nije. Kapiraš? Pa imam ja svoje društvo, ti svoje. Zato ti kažem, i kad se družimo, družimo se, i kad se ne družimo, ne družimo se. Nema nekih problema, ono, da te sad toliko svima, da ne znaš kud bi sa sobom. Normalno, ja bih gledao da ja uvijek ispoštim u svemu, ali, znaš, drugačije, bolje, jednostavnije. Mene počelo i gušto ovdje, počelo sve i svašta. Isto. Ali ti isto, to se moglo primijeti, skontala si ti to i kad ja imam izlaganje i vidi se i ovo me nervira i ovo me nervira i onda ja ponekad lupnem neku glupost. Onda to tako zvuči da sam ovakav nakav. Toliko ovakav nakav i nisam. Samo... Vidiš se lepo. Malo pošto, da. Svanjava. Da. Maki, maki. I ti si maki, maki. Ja sam maki. Kad kažu, evo, makiću se, ko da meni laskaju te. To ti je skoro to. Da, vidiš, ti sad i sve prešaram tamo za stolom, a valja to možda ošarivati. To sam ja preškrabala. Sve. Tamo gdje piše Marijana i Marko. Valja ošarivati. I to onog dana kad si me isprozivao, kad si bio sa njom. Pa bi se onda ti zajebala nekada, ja mislim da si ostavala jednu, dvije stvari si još ostavala, da li nešto M plus M ili nešto što nisi vidjela, pa bi onda to tek nakon možda par sedmica. I toga se sjećam. Jebi ga. Šta ćeš? A ja uvijek kažem, možda je to tako, Marijan će se trebala da bude, da se neke stvari malo skapiraju. Da se smirimo. Da se stvarno malo smirimo, da ne bude, joj daj da malo cimnem nešto ovdje, još daj malo da ovdje malo nešto uradim, daj. Nego da je sve lagano. Znaš. I sad ono što stičak isto, ja vidiš kako nas ne svačaju ozbiljno, mislim da se sad svačaju da više nije neozbiljno. Ne bi ja neke stvari radi da mi je to tako. Drugačije se i gleda, drugačije se ovako i onako, znaš. To sve. I šta sad? Ne znam. Šta ti misliš? Yes. Da se družimo, jel? To ćemo raditi. Dobro. Da se družimo. Šta ti, da čujem ja tebe? Ja znam šta ja hoću. Pa ja hoću da čujem tebe. Mi se kaže ladies first. Ne, u ovom slučaju ti ideš prvi. A? Da, ja sam slobodna, ti si raskinuo. Ja koliko god vi misli da nisam gentleman, uvijek bio gentleman. Ti si raskinuo, ja sam bila slobodna, tako da ti pričaj, puci. Pa evo dobro, evo ovako. A moram sad uspravit malo da se skoncentrija šta pričam. Nije, šalim se. Evo ovako. Evo ja, što se ovog odnosa tiče svejedno, to već duže nije dobro. To već ek zvola prije prolazi, ne mogu se skoncentrija. Imamo li neki blagoslov od kuma i to? Ovo ono. To se zna, ne bi ja između ostalih gledao i to. Koliko je to? To je uvijek nekako malo, jel? Pa mi se uvijek gledamo. Ja mislim da je prođe ni jedna žurka, se bar jedno me pogledam. Ali tako? Moguće. Ali jedino je ono kad je bilo ono prozirano. Ne znam, stvarno, ne znam. Onda, ajde, da se ne vraćam više na neke stvari. Kao da je to sad bitno. To je nevažno. Znači, to da. I primijetio sam to da mi prija je tako. Prija mi i druženje, prija mi sve, ovo drugo mi stvarno ne prija. Koliko god sam i vezo i drago mi sve, ne moraš prija. Da budeš 100% siguran, Marko. Zato što si ti večeras izjavio da ti nju i dalje voliš i to sve. Dobro, to znaš i ti. Pa kako možeš nju da voliš? Ne! A jebeš mu, Miša. Voliš li ti možda svog bivšeg još možda na neki način, na nekako, kad si još ušla u zadrugu? Na neki način nešto. Jer ti ono bilo, ma boli me briga za njim. Pa. Budi iskrena, vjerojatno ne. Ali opet tu ušla, druge stvari su te ponijele, bilo ti interesantno, ovo ono, u nekom momentu i zaboraviš to i onda razmišljaš, ajde, nema veze. Hvala. E, pa ajde, tako ti i ovdje. Međutim, znaš kako,
ja i to, eto, na taj način što sam se vezao za nju, znaš ti koliko sam sanio, ja se sad mogu tri situacije sjetiti gdje sam mogu opet da ljut na nju. I onda meni to, kako bi rekao, nerelevantno mi je više postalo. Nerelevantno. Ne igram više ulogu, stvarno. I ponižen sam i ovakav sam i nakav sam. Što se tiče tebe. Meni prija druženje, znaš, prija mi kad me pogledaš, prija mi sve. Sjetim se ponekad to što, eto, malo kraće je trajalo, ali su meni bilo lijepo. Znam da ne mogu ja promaš tu, ne znam ti nija šta. Možeš me samo malo iznervirati u najgoru ruku, ali pored svega ovo što sam ja izdoživljavao, realno, sve to mači kaže. Ako ćemo realno. Nici ti budala, nici ti tu, ti... E, to se meni, znaš, to meni fali. Ti iz dostojanstva ne bi sad, ne znam, ti ja lomila tu stvar i glumila Tarzane kad treba i kad ne treba. Samo kad me naljutiš. Pa dobro, malo to, ali do neke granice, znaš, i ti, okej, kad bi ja rekao, nemoj više, stani ovo, ono, nisi ti nedokazna do zla Boga. Imaš neki senzor za ponašanje. Ova kad izgubi, duže mi je sve svoje. Ali ne važno, neću ja pričati sada o njim. Kaže se nemoj nikad, sve najljepše o bivšima i to je okej. Tako da. Tako da. Sam odlučio. Dobro. Da se posvetim tebi. Jej! Na koji način? Sad će ona... sad dolazi rečenica što mnoge žene vole da kažu. Evo, lagano, kao nećemo žurti. Ali ne moramo sad ni, ne znam, jako djedovi, znaš, ali ono... Lagano, opet malo da se zaigramo. Kao nekada. Da se bolje upoznamo. Pa i da se bolje upoznamo, da se na... Znaš kako, možda se na... I na ispravil... Na pravilan način upoznamo i lagani upoznamo, ali daleko od toga da se mi ne moramo... Znaš, ovoga... Šta? Masti to, znaš, da sam ja maza. Ne mi... Ja kod tebe znam kako kod tebe slika i tu, okej. Okay. Da ne misliš da ja lagam se. Nego, znaš, tako. Ovo što se smije, jel? Mislim, smije se i ono drugo, ali da razumiješ. Da. Tako da, to mi u glavi. I mislim da nešto ti nešto sad ekstremno sjeba. Pa neću. Možeš malo biti ako ne valja, ali ajde to neko te. Dobro, ali ti to voliš. Ja to volim. Da, da. Samo onako umjereno. Da je lagano. Da nije too much. Ja sam ovdje istraumatiziran, druže moj. Meni kad kreneš čačka ili nešto da ja nemoj, mi samo molim ti više ništa. Znaš kako mi je čudno? Nekako se osjećam, Bože me sačuvaj. Što? Pa nisi ti kriv, a šta? Mislim, nisam ni ja kriv. Ja ispada onako čudna situacija jer je bilo do ne znam ni ja šta, ali iskreno. Aj sad i na žurci to bilo sranje. Ali, znaš gdje je meni već bilo onako cijelo vrijeme čudno? De. I kad je bilo ono i sa Zolom, i ona svađa sa Zolom, i svađa se, ne znam, nija, kad je bila čak i to sa Spasovićkom. I onda je već bilo 4-5 dana, ja od onda nisam 4-5 dana, od tog trenutka isto uopće nisam pričao s njom. Sve je to bilo uvijek već cimanja, vraćanja, ali... Jebika. Čudno je bilo, znaš, nije bilo to. Realno. Pa dobro, ti je to najbolje znaš. A ne, samo ti kažem da ne misliš sada kako ti sad voliš i luda, drugačije. Al te razumijem. I fršte, Alas. Zijeku. Evo to ako malo da se prišuškamo.
Kako žive, ona žuta. Kada se djed puštao stava kosu? A znam, ali sad kad sam skidala, kratko mi je kosu. Ja bih puštao kosu, druže moj, ali je prša na sve strane. Kako to moćno izgledaš, na koja imao svjetlija kosa. Ima mani barbe pazno. Jedna čekam da otopli malo. Da bude stvarno kao... Kao nekada, ja. Kao nekada. I onda zadnjoš sunčali, jesmo u turinu. Se kupali onda još u oktobru. Tamo.